Nemanja, ja te malo znam, kažu da si vragolan, da si vredan dečko, marljiv, da imaš dobro raspoloženje. Zoran i ja smo sad razgovarali upravo o dva detalja koje su važni i koji karakterišu ovu ekipu, a to je energija i to je, da tako kažem, pristup igri. Zoki kaže, ajde da se radujemo, da pobeđujemo. Pa jeste, mi smo ekipa koja je imali stvarno jako dobru hemiju, pre svega, ja mislim da iz te hemije ide sve kako treba i van terena i na terenu se baš dobro družimo i radimo sve zajedno, tako da to je, mislim da je jedna vrlina koja nas krasi. Sad, kako zove, u subotu je Joker u 6, ja mislim da je to jedna od najvažnijih utakmica za nas i da nam je baš potrebna pobjeda protiv ekipe Jokera da bi nastavili tu neku borbu za plasman u krosa. Ova radost, hemija, atmosfera, ne znam u kojim si sve klubovima igrao, ali da li to posebno karakteriše ovu ekipu koja si sad? Da kažem da posebno baš karakteriše ekipu Pirota. Ja sam bio prošle sezone u Zrenjaninu gde je bilo, ajde da kažem, manjka tog nekog druženja i ovde je stvarno, atmosfera je fenomenalna i stvarno mi baš prija ovde da budem i ekipa i svi su fenomenalni. Ajde, da oborimo Jokera. Nadam se ja. Hvala, pozdrav.